dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas idem u Max City, dolazi jedna youtuberica. Tako da, eto, i vidimo se u Max City-u. I ljudi, oprostite što se tako žurim, to je zato jer već je ona došla, tako da, eto, vidimo se. Redu ljudi, stipa sam u Max City i sam u kod ljudi. U redu ljudi, stigla sam u Max. Sada tražim Airbnb, tako da javim vam se. Evo nas ljudi, našli sam ja. Vidite koliki je red. Ljudi, ovo je sve red. Ja ne mogu. Kako se ne, ne, ti da kad... Ljudi, sad će vam Mija reći kako se zove na Instagramu i, i svoj kanal. Znači na Instagramu se zove mf.mije1, a na YouTube mf.mije1. Hvala puno. Ljudi, ja sam sada tek došla kući do Zulu i odmah sam se presukla u pijamu. U jednom dijelu ćete vidjeti da se i Mija, da sam se Mija i ja zbunile. Ja sam nju pitala ona da kaže svoj Instagram i svoj kanal i obavezno je zapratite. Stvarno obavezno. Pa sam se to malo bile zbunila, ali nema veze. I malo sam na preskoke radila tako da nisam ono govorila tako da ćemo se vidjeti ovo ono, samo da znate to. Tako da, eto, i ukoliko vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkite, pretplatite se na moj kanal, pišite mi u komentare kako vam se svidio ovaj video, šerujte i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Ups.